Ne krećem, čeka me prijatelj, kafa mi je prijala jako. Inače, jako, a? Kako Miro, koji prijatelj? Pa nikako da kažeš, Mila Iva, kad ćemo da upoznamo Miroslava? Te muškarci su ti do 20. frajeri. Znaš, kad kažeš imam dečka, imam frajera. Do 20. 25. Od 25. do 40. to se zove partner. Do 40. ste partneri, znaš, kad kažeš imam partnera. Niti si ti više devojka, niti on momak da kažeš da imaš dečka ili frajera. A nadalje, to je prijatelj. A znate zašto je prijatelj žene? Zato što samo šetaš s njim i to je predivno. Šetate, niti moraš da razmišljaš da li će večeras da padne seks. Nema seksa jer ne može. Ali zato pričate. Sve ono u mladosti što nisi pričao sa partnerom i sa frajerom, sada sa prijateljem pričaš, pa šetate pored reke, pa uživate. Najzad vidite da je mesec prele, pa uživate u mesečini. Znaš, zato se zove prijatelj, jer svega ima, samo seksa nema. Ali prijateljstvo je predivno, seks je precenjen. Žene, kad budete htjela da upoznate Miroslava, mog prijatelja, javite mi. Idem, ćao!